Dobro večer. Biljana Stojković imala je 12 godina kada je, pa kao i većina tinejdžerki tog uzrasta, počela da imate fiks ideje da treba da se bavi modelingom i da ode u svet mode. I onda se prijavila na casting u jednu modnu agenciju. I naravno, kao i većina tinejdžera, to nije rekla svojim roditeljima. Onda je prošla dalje. Bilo je njih nekoliko stotina. Ona je ušla u tih 40-ak. I prolazila je sve dalje. I diplomirala je u toj agenciji sa ocenom 10. I onda se u jednom momentu umešao njen otac. Ne da se nije slagao, nego je rešio da pozove agenciju i da im postavi jedno krucijalno pitanje koje je bilo važno za njega, njegovu porodicu i Biljanu samu. On je pitao modnu agenciju, da li vi znate da moja ćerka nema nogu? Gledate Život priča. Biljana Stojković je jedna obična 13-godišnjakinja. Puna životne energije, nasmejana, pametna, rečita, lepa, pomalo kapriciozna i svojeglava. Biljanini roditelji su obični roditelji tinejdžerke, koji se istovremeno bore sa njenim pubertetskim bubicama i skidanjem pelena njenom mlađem bratu Filipu. I mogla bi ova priča ovdje da počne i da se završi, da porodica Stojković nije preživjela pakao sa kojim se, nažalost, suočavaju roditelji mnoge dece, koje obole od najteže, često smrtonosne bolesti, kancera. Stojkovići su se grčevito borili 3 godine, za svako novo jutro, nedelju i mesec. Borili su se i pobedili. Biljana više nema kancer. Nažalost, amputiran joj je deo noge. Ali to ovu mladu damu ne sprečava da živi kvalitetniji i ispunjeniji život od mnogo njenih vršnjaka. Jer Biljana zna koliko je vredan život. I kada je otac Miroljub postavio pitanje modnoj agenciji, da li vi znate da moja ćerka nema nogu? Oni su rekli, pa nismo imali pojma, nismo primetili. Majka Dragana, otac Miroljub i Biljana, Život priča. Dobroveče, Stojkovići. Zdravo. Dobrodošla. Izvoli ovde. Dragana, moje poštovanje. Izvolite. Poštovanje, dobrodošli. Inače mi... Pričam sad sa Biljanom pre samog snimanja i ona kaže naravno da nisam rekla mami i tati da idem na casting za modeling, pošto je to tako normalno da ne kažem. Gde je to normalno, u kom svetu je normalno da ne kažeš mami i tati da ideš na modeling? Tinejdžerskom. A, bravo, točno. U tinejdžerskom svetu je normalno da reći. To je bila 2012. godina. Vaša ćerka imala 8 godina. To je taj moment kada ona dolazi kući. Gimnastiku si trenirala, je li tako? Da, čini mi se da sam je trenirala 5 godina, tako nešto. I osetila si bol u nozi? Da. Došla kući i rekla mami i tati šta? Rekla sam da me boli unutrašnji deo potkolene leve noge. No međutim, pre toga sam imala male boginje, čini mi se. Onda su oni mislili da je to povodom toga upala mišića i tako dalje. No međutim, kasnije se ispostavilo da to nije tako. Da to nije tako. U momentu kada vam se ćerka poželila da je boli noga, prošlo je mjesec dana, mislim da mogu da kažem na vašu sreću, na svu vašu sreću, da je prošlo samo mjesec dana da ste saznali u stvari da je dijagnoza kancer. Pa mislim da smo saznali čak i za 15 dana. Za 15 dana? Čak i kraće, tek je za mjesec dana CT pokazao, mislim, pravu, ali je i skener pre toga, mislim, definitivno ukazivao na to da se radi osteosarkom. To je najteži oblik kancera, je li tako? Pa da, jedan od najtežih. Jedan od najtežih. Dragana, onda vi doživljavate ono što ste gledali u filmovima ili što ste čitali da se dešava nekom drugom. Onda doživljavate to se dešava vama, da vam lekari saopšte da vam ćerka od 8 godina ima kancer. Šta, kako majka to... Pa mislim da će se složiti da svaka majka negdje potajno imamo u sebi tu neku intuiciju koju mi ne slušamo, da će se nešto dešavati. U momentu se gubite, znači emocije su strah, očajanje, tuga.
Na kraju dolazi bes, zašto to nama? Ima to pitanje, ili ima tog pitanja, što to nama? Zašto nama? Pa onda, jeli, pitanje pod pitanje. Tražite odgovor, ali u momentu jednostavno morate da se saberete. Jednostavno pitate sebe, da li idem dole i tonemo, znači svi, ili se saberemo i idemo da se borimo dalje. Miroljube, kada se suočite kao roditelj sa tim da dete od 8 godina ima kancer, Kako ste vi i Dragana? Jeste se vi dogovarali, hoćete vi to da kažete Biljani ili da joj ne kažete? I se to kaže detetu? Pa mi joj nismo joj to kazali, mislim, i nismo ni želeli da joj kažemo. Mi smo jednostavno pokušavali psihološki kroz ceo taj period lečenja da je bodrimo i da je podignemo. Znači, mada je ona po prirodi je i jaka, znači da nije ona bila takva, ne bismo ni ja i ni Dragana supruga uspjeli u toj borbi. A kako je saznala u stvari? Kako si saznala za svoju dijagnozu? Faktički nisam znala do momenta kada smo trebali da idemo u inostranstvo da se lečimo. I to si jednostavno shvatila u tom periodu negde? Generalno mi smo za to saznali 6. marta, a 9. marta ja sam napunila 8 godina. Napunila 8 godina? Iste godine, da. I u inostranstvo si krenula sa koliko godina da se lečiš? U inostranstvo sam napunila 10 godina, dakle negde 2 meseca pre nego što sam napunila 10 godina. Tačnu godinu mislim da je 2014. godina u pitanju. 10 godina, vidi Biljana, 10 godina je jedna mala devojčica koja treba da vitla biciklom oko zgrade i da se juri sa drugarima. Znam da vozim biciklu. Znaš da voziš biciklu? Znam da vozim biciklu. I treba da visi na Facebooku i da radi sve ono što rade njeni drugari, a ti krećeš na lečenje inostranstva i spoznaješ da boluješ od nečeg što je najteži dijagnoza. Kako sa 10 godina? Kako se nosiš sa tim? Pa, ne znam. Lakše mi je da prebrodim to odmah psihički nego da idem i da plačem i da cmoljem nad svojim životom kad ništa faktički ne dobijem od toga. Ne dobijem ni sa time što ću se pomiriti, ali baš će mi psihički biti lakše. Je li ja tebe dobro razumijem da si ti odlučila da ne tuguješ? Ti se to odluči? Ja nisam ni razmišljala nikad o tugovanju. To je fora. Onako, nikad mi nije ni palo prvo na pamet, aj sad malo da legnem u krevet, da izigram depresiju ili da padnem u depresiju, koje mogućnosti. Pa da sad kao, ne znam, plačem što nemam nogu ili što imam kancer, ovi idu napolje, igraju se s blatom i tako neke stvari. I s blatom, ne znam, s loptom vozi biciklu kao što si navela i tako dalje. Malo pre si potpuno nesvesno, verovatno, ali dala si nam svima nama jednu životnu lekciju veliku. Rekla si, ja uopšte nisam razmišljala da tugujem, to nije fora. I to je cela suština. Dijagnoza je, kada je dijagnoza potvrđena, onda je u stvari došlo do toga da se prepišu i prve hemioterapije, je li tako? Kako je to izgledalo? Pa strašno. Čekali smo telefonski poziv da nam kažu da li je to. Kako se porodica pokupi u tom momentu? Pa ja mislim da jednostavno kroz ceo taj period zadnji atom snage se da. I čovjek u suštini nije ni svestan koliko može da izdrže i da podnese. Eto. I nije svestan. I onda kada naiđe neki period opuštanja, onda jednostavno vas sastavi to, ako me razumete. Jednostavno potonete, pa vam treba opet vremena da se dignete. Ali taj stres, taj strah vas drži i tera vas da idete dalje. To što kažu stare ljudi, ne daje nam Bože ono što možemo da izdržimo. Pa, obično kažemo da najgore neprijatelju ne bi to poželio što smo mi prošli. I onda kažem, krenuli smo u maju mjesecu 12. na prvu hemioterapiju. Mislim, nismo znali šta je to. Te kasnije saznajemo pojedinosti, koliko je dobra, toliko je loša, kako obara imunni sistem. Njoj opada kosa, borba, stručno rečeno za svaki leukocit, trombocit, da bi ostala normala, da bi malo kasnije primiti sljedeću hemoterapiju. A kažete mi, kakav je odnos bio na... Kako izgleda ta atmosfera na onkologiji? Kakav je odnos bio prema vama, prema njoj kao pacijentkinji, prema vama kao roditeljima? Prećutat ću. Ti ćeš prećutati? Pustit ću njima. Dobro, ajde ću mamom i tatu. Pa bilo je onako. Nažalost, u samim prostorijama, za mene uvijek je u prostoriji lebdilo ono najstrašnije, razumete? Tako da je samo po sebi atmosfera, mislim, i hladna i tako. Tako da je tu po meni bilo neke stvari koje u procesu organizacije samoga
osoblja i doktora i prisustva doktora u odnosu, što kaže kasnije supruga, u Italiji se ne može porediti. Jer u Italiji je na prvom mestu pacijent. E, to je osnovna razlika. A ovde? Ovde bi trebalo da bude na prvom mestu pacijent. Dobro, razumela sam. Kako si se osjećala posle prvih tih hemioterapija? Kako se ti osjećaš onda posle toga? Što se tiče prvih hemioterapija, ja, koliko se meni čini, sam imala dva leka koje sam neizmenično primala. Prvi lek koji sam primala bio je lek od kojeg je opadala kosa. Isto tako i u Italiji, od svih tih lekova opadala mi je kosa. Od prvog puta kada mi je opala i drugi put kada mi je opala, ja sam sama krenula tu kosu da sklanjam, čupam, sklonim jednostavno. Ovo je sad onako neki, da tako kažem, kako mi kažemo, teenageri, story time. Kako mi je opadala kosa, krenula je da se onako spetala se, da tako kažem. Zamršana, nisam mogla da je očešljam. Mene je to nerviralo, jer sam shvatila da samo ću kidati kosu. I onda sam, pošto sam to dugo želela, onda sam pozvala frizerku da dođe kući i da mi ovako odseče kosu. A drugi put, kako sam primila hemioterapiju, onda sam, kad mi je opadala isto kosa, onda mi je bilo mrsko da gledam svoju kosu po jastuku, krevetu i tako dalje. Onda mi je bilo kao, ok, ja svakako ću otpasti, što ne bi sama sklonila. Onda smo otišli kupatilo nad kradom, jedna sam samo ovako vlas po vlas čupala svoju kosu i imam je i dalje. I pokazala sam jednom svom videu. Sačuvala si tu kosu koja ti je otpala? Da. Se, ja moram ponovno te pitam, kako se nosiš sa tim? Da se probudiš na jastuku i da vidiš svoju kosu koja je otpala? Zato imam ovu kosu. Eto kako se nosi sa tim. Danas smo bile kod frizera ili juče, ne znam. U stvari, mislim da je danas. Ili smo bile kod doktora, ne znam, uglavnom. Komentarisali su kako imam prelepu, loknastu kosu. Stvarno imaš divnu kosu. Da. I onda sam ja snimala video i rekla sam udrite po hemioterapijama, dobijete lepu, loknastu kosu. Jeste da možete da umrete, ali dobijete loknastu kosu. Je li stalno takva? Da. Pa da nije takva, ne bi ni do sada uspela ovo što je uspela u životu. Da, mislim da to negde jeste, ta energija koju... Da, Biljana je jednom prilikom, ja se izvinjavam, rekla, ovako kaže ona, kad bih morala da biram, da prođem ovih 5 godina koje sam prošla, ja bih prolazila ponovo, jer ne bi bila to što jesam da nisam prošla ovih 5 godina. Ne bi bila danas to što jesam. To je jako tačno, ali to ne može da kaže kao neko ko ima 13 godina. To ljudi govore kad imaju 40, 50 godina. Tad sam imala 9 godina. Onda je okej. Onda je okej da sa 9 godina kažeš, ja bih to prošla ponovo. Da, to je sad izjavila. Da, jer me to napravilo ako kakva sam. Jeste, meni se. To su doslovce neke životne lekcije. Tu dolazimo do perioda u stvari kada je vama predloženo da se Biljani zameni potkolenica. Jeste videli spas u tome? Jeste videli neku nadu u tome? Pa normalno da jesmo. Normalno da jesmo. Biljana kad je primila 6. hemoterapiju, posle te 6. hemoterapije u julu mesecu, rade se pripreme da se izvrši zamena leve potkolenične kosti. Kako ste objasnili to Biljani? Pa Biljana... Slušajte. Znate kako sam ja to objašnjavala svojim drugarima kad je bila ta zamena kosti? Kako? Skloniš kožu, skineš, odvojiš taj deo kosti, staviš tamo, staviš drugu kost, zašiješ i to je to. Tako sam ja shvatila. To je taktički to. Pa jeste to, mislim da, jeste to je to, ali... Jo, majko. Ja se izvinjam, ali moram da vam kažem ovo. Baš kada smo kod teme zamene kosti i pripreme za operaciju, jeli? Kost dolazi iz Bolonje, obrađuje se. Bilo je pitanje i da neko od roditelja da kost, ukoliko ne bude bilo dovoljno centimetara kosti, jer doktor prilikom same operacije, ako mu fali centimetar, 2,5 centimetara, vi morate da budete spremni da uđete u operacionu salu i da date deo kosti svome detetu. Biljana spremna je za operaciju i kreće, jeli? Hodnik je dugačak, mi idemo iza nje. Ona je u kolicima i okrene se i kaže meni, mama, nemoj slučajno da plačeš, ti za vreme moje operacije crtaj. Znači, to je, znači, dete za 8 godina...
dete sa 8 godina zna da ćete vi, je li, kao roditelj da se sekirate i da plačete, ona vama ne dopušta to, nego traži od vas da vi tokom operacije crtate da bi vi vaše misli skrenuli sa tadašnje, je li, događanja i lakše podneli tok te operacije. Wow. Imate divno dete, Stojković. Divno. Ima neku maramicu. I neobično. Ima neku maramicu. Treba nam maramica jedna, molim vas, dajte. Kako ste pripremili ćerku na tu operaciju? Pa, nije trebalo pripremiti uopšte. Ona je nas pripremila. Ona je vas pripremala, u stvari. Da. Operacija je ta trajala 8 sati. Šta radite 8 sati? Nije patetično, ali mogu da kažem da u nekim trenucima stvarno vam Bog da snagu. Mogu to da kažem zašto? Zato što operacija počinje, mi izlazimo u dvorište banjice, sedimo, ja sam zaspala. Ja sam zaspala. Sad zamislite vi da je vaše dete na operaciji, a vi ste zaspali. Znači ja sam, ne mogu da kažem čitavo vreme, ali jedan dobar deo operacije spavala. Mislim da to nije nekako slučajno. Nisam ja bila nakljukana ne znam kojim dozama tableta, niti su mi davali nešto za smirenje. Jednostavno, Bogu hvala, možda je to nešto, neka sila mi pomogla da, znači, onaj najteži period ja kao majka, a svaka majka od nas ima intuiciju za svoje dete, lakše podnesem. Vi, Miroljube, jer muškarcima dozvoljeno da plaču? Ja sam, čini se, plakao više od mame. To su stvarno teški trenuci u životu. Teški trenuci i na nas, zahvaljujući tom Biljenom odnosu i njenoj upornosti, taj period od 5 godina nije ostavio neki, da ne kažem, psihološki trag. Ostali smo zdravi, normalni i pokušavamo da idemo dalje napred. Ono su stigli rezultati operacije. I čuli ste da je ostalo, Dragana bi rekla, ja ću da kažem, hvala Bogu, 5% kancerogenih ćelija. Kako ste primili tu vest? Zvali su nas opet na telefon, sećam se da smo ručali kući u Subotici i na mobilno je zvao doktor koji je izvršio operaciju i rekao je, moram da proverim, kaže, piše 95%, ali da proverim. Ostala otvorena veza, rekao je, da, stvarno, 95% uništeni kancerogeni ćelija, kaže, ja do sada u ovoj svojoj profesiji nisam vidio. Ja sam 4 puta nazvana fenomenom. Ti jesi fenomen. Nisi ti nazvana to tek tako, ti jesi fenomen. Šta si radila kad si se probudila u sobi posle operacije? Koje? Prve, druge, treće? Te, potkolenicu kad su menjali. A, potkolenicu. Da se svetim. Ne, ne znam, legla sam, ležala sam i to je to. Odveli su me na odeljenje i počela sam da jedem i to je to. Da si gladna? Da. Posle druge operacije sam naročito bila gladna. Jako. Jesu ti mama i tata saopštili da je 95% uništen kancer onda? Jesi ti imala te srećne vesti? Jesu podelili to sa tobom? Ne, mogu da kažem nešto. Ja kad sam, kažem, krenula da budem obolela od kancera, ja sam videla da moji roditelji meni kupuju strašno poklone. To je meni bilo super. Ja sam videla da se po tome nešto dešava. To Piljana! A posle operacije su mi isto kupovali poklone i to je bilo super. I to je bilo super? Da, to je bilo super. Da. Samo se sećam scene kada su javili da moji roditelji verovatno morate taj jedan deo svoje kosti i onda sam trčala. Imala sam longetu i trčala sam kroz hodnik i onda sam legla na svoj krevet i to je najviše što se sećam povodom te operacije, zamene kosti. I to je to uglavnom. I toga se ne sećaš više? I posle zamene, ne. I onda je došla ta druga tura hemioterapije koja je predložena. Iako je bilo 95% kancerogenih ćelija uništeno, ponovo je predložena hemioterapija. Pa da, mi smo otišli na onkologiju posle toga, da je i onkolog čak rekao da on u svojoj profesiji nije čuo skorije da je 95% uništeno ćelija, da je kasnije po pojavi recidiva je pričao da je te
taj podatak u stepenu uništenosti kancerogenih ćelija čak iznosio na nekim simpozijom kako jeli, citostatici utiču i kako su uništene kancerogene ćelije. I po protokolu EU Ramos rekli su nam da Biljana treba da primi još 12 hemoterapija. Ja sam čisto pitao doktore, pa nije spram procenta koliko je ostalo da se primi, ako kažete da su zetni rezultati. Ne, kaže, mora po protokolu da primi još 12 hemoterapija. Pristali ste? Pristali smo, naravno. Pa nismo imali izbora. Mislim, u toj priči ne pristati, a sutra se nešto desi, mislim da nam život ne bi valjao. Tako je. Ali paralelno, kao što kaže i supruga Dragana, sa klasičnom medicinom mi smo koristili razna sredstva, pokušavali da joj podignemo i održimo imunni sistem. Mogu sam nešto da kažem? Možeš sve da kažeš. Moj tata je rekao da, na primjer, da nisam, na primjer, primila tih plus 12 hemioterapije, da se posle nešto desilo, da bi, naravno, krizla ih bi savjest. Ali i tokom hemioterapija, od hemioterapija, može da bi se nešto loše desi, nešto najgore. Tako da, ono, koliko su dobre, toliko su loše i uništavaju i dobre hemije i zdrave ćelije i one koje baš i nisu zdrave. To je kancer. I si ti razmišljala nekada da može nešto loše da se desi? Da. Uglavnom. Nisam imala kad. Nisam imala kad. Minut čutanja. Rekla sam na početku emisije da je Biljana, do sada ste samo malo upoznali, rešila da otvori svoj YouTube kanal koji se zove I Create My Life. Devojčice njenog uzrasta obično dele one tutoriale kako se šminka ili možda kako se igraju igrice. Ona je sa javnošću na YouTube-u podelila, jednu od priča koju je podelila je kako je to bilo kad joj je opala kosa i kada je dobila periku. Ja sam posle 12. hemioterapije, znači usled tih hemioterapija, meni je opadala kosa i razne, znači, katastrofalne stvari. I moram vam pokazati, znači, pre nekoliko minuta sam je našla. Ovo je moja prva perika, znači, prva perika koju sam u životu imala. Ona je jako dugačka i ona je od prave dlake. I možete mene zamisliti, dete od 8 godina sa perikom po bolnicama i ja ne mogu da podnesem to kad sam je videla, meni se, znači, a ovo je prvo, ajme ih još 3. Tako da, eto, to je moja prva perika koju ću pamtiti po mojoj 8. godini života, kada sam je stalno nosila. Usled tih hemioterapija opada kosa i svako izgleda kao da niste čovek i jako je bolno. Da. Kako ste reagovali kad je to učila da se snima i da priča o svom životu? Nisu ni znali, naravno. Kao i sve ostalo, Biljana je snimila i Biljana je to pustila, jeli, eter, i to je krenulo. Ne. Mama je upala u sobu kada sam snimala drugi video. Dakle, ovo što smo sad videli bio video moje bolesti, a video o kome ona priča je baš video vezan za protezu. Da, vidjet ćemo ga. Da. No, međutim, kada sam ja snimala taj video vezan za protezu, ona je meni upala u sobu. Ja sam rekla, mama, nemoj da se blamiraš, vidjet ćete 10.000 ljudi. Svaki sledeći komentar je bio pola miliona, ne 10.000. Dodaj par nula, pola miliona, nije 10.000. Znači, ja... Ja nakon svih, u stvari, ja sedam i da vidim šta to moje dete radi. Mislim, mediji zovu, tu se nešto dešava i onda ja vidim, u stvari, eto šta vidim, pozitivnu stranu, jeli, svega toga. I sada se to popilo nekih 530.000 pregleda. Naravno, tu se popila i taj cifra od tih njenih 33.000, koliko imaš subscribera. I dalje ta priča ide. Raste i raste. Da, i ta priča raste. Sad ćete gde poraste posle ovog emitovanja, sad ćete vidjeti. Onda je skinut gips posle te operacije potkolenice. Dobre su vesti bile da je 95% kancerogenih ćelija uništeno.
I onda kako to život ume da namesti, onda je pala I slomila butnu kost baš te noge. Znači, kad je skinula gips posle te operacije, krenulo je to na dobro, 95% kancerogenih ćelija je uništeno, onda je pala, slomila je butnu kost, kreću bolovi, ona na trodonima. To je moment kada vam lekari predlažu amputaciju. Da. Sad ste prošli, prije toga šta ste prošli? Ona je prošla šta je prošla. I svi su se, bar na onkologiji, čudili otkud recidiv. Ali mi smo u tom periodu, možda mjesec dana pre amputacije, u decembru, znači negde u oktobru, ne znam, nešto me nateralo da pošaljem te pločice na veštačenje u Segedin. Uh-huh. I desilo se to da segedinska klinika kaže da Biljana ne boluje od osteosarkoma, nego od tumora velikih ćelija. To je tumor koji se leči injekcijama i nije opšte maligan. Mi smo tek onda nismo znali gde smo. Imamo dva suprotna nalaza, jedan u Srbiji po kojem se lečila već godinu I po dana I nalazi Segedina koji kaže da opšte nema osteosarkom. Šta radite? Pa, to je bio period jedno mjesto I po dana kad je Bilja, znači kad se pojavio recidiv I nismo smeli da čekamo super veštačenje kasnije iz Budimpešte koji je potvrdio da je osteosarkom. Jednostavno smo morali da se odlučimo da idemo na amputaciju. Jer bili su dani u pitanju. Ona leži u bolovima, jel? Ona leži u bolovima. Tako da smo... Kako ste podneli moment kad vam lekar predloži amputaciju? Kako se to podnese? Pa mi smo bili spremni na to. S obzirom na bolove koje je trpela mjesec I po dana pre toga, bili smo spremni I želili smo jednostavno da to se uradi, da bi joj prestali bolovi. Jer to je bilo užasno. Šta je ona rekla kad ste joj saopštili? Je doktor saopštio I medicinska sestra, oni su plakali kad su to njoj kazali. Ona je rekla, secite nogu. Ja nisam plakala. Ja sam bila u subotičkoj bolnici. Dobro. I došli smo do tog momenta kada ja imam temperaturu. Bukvalno telo je u stanju, ono kreću da se raspada stanje umiranja. Bukvalno tako. I sada, dajte šta ćeš, Biljana, trči, ono, mislim ne trči. Idemo brzo, banjica. Dolazimo u banjicu tako što 2 sata putujemo I ja ne smem da zaspam. Zato što god umrem. I ulazimo na odeljenje, doktor me hitno vodi u ambulantu. U ambulanti počinju da mi skidaju gaze sa tog, da tako kažem, tumora, pošto je bio natopljen krvju, bukvalno, izlazila je krv, ono šikljala je krv. I on sklanja gaze I opet kreće krv. I on vidi, ne može. Ja sam videla da ne može. A kao što sam rekla, posle druge operacije, ja sam strašno jela, zato što sam ja za nedelju dana izgubila 3 kila. Ja sam bila, znači imala sam 31, za nedelju dana spala sam na 28, nisam ništa mogla da jedem. Sve što pojedem, organizam sam izbaci. Bukvalno krenula sam onako, nije mogla da podrži hranu. Ja sam već videla onako da se tu nešto dešava, ne mogu mi spasiti nogu iz koje šiklja krv, generalno. Pre toga, ja sam stupila u kontakt sa Natašom Kovačević, koja je, čini mi se, 2 godine ranije imala saobraćajnu nesreću. I nekako sama sam bila svesna da će doći do tog jednog momenta kada će meni morati jednostavno da odstrane nogu. Znala si? Da, znala sam. Ja sam od početka. Čak sam u tom nekom momentu, mogu reći, priželjkivala to. Zato što nisam želela više bola. Mi je bilo dosta bole. I znala sam, znači, kad sam izašla iz te ambulantne, znala sam da će se nešto loše, ajmo reći, desiti. Ajde te meni rekao I moji roditelji su krenuli da plaču. Tačno se sećam da sam jela plazmu. Moji roditelji su krenuli da plaču, isto I medicinska sestra I doktor, a ja nisam htela da plačem. Prvo zato što sam znala da je to najbolje moguće rešenje, ili noga ili život, a ono bolje mi da živim nego da bez noge, onako. I... Rekla sam, pa dobro, šta je tu je? I toga se sećam, ko da je juče bilo, hvala Bogu, nije bilo juče. Ko da je juče bilo, bukvalno se tako sećam. I onda su me odveli gore, na odjeljenje opet, tamo da je bilo, da je trebalo se izvrši amputacija. To novije odjeljenje. I tačno se sećam, poslednja želja mi je bila da dotaknem prsten na levoj nozi. I rekla sam, nema veze, posle ću. I na kraju nisam obistinila to želje, jer... Nisam dotakla prste posljednji put.
I onda su me nakljukali tabletama i lekovima, sedativima, trodonima i tako dalje. I bio je neki dada pored mene koji je vrištao, ali nema veze. I baba takođe, s jedne i s druge strane, ludnica totalna. I idu mene da odvedu na operacioni sto da mi otklone nogu. I onda kada sam se vratila nazad na odeljenje, dakle kada se završila ta amputacija, kada sam se vratila na to odeljenje, ja mislim da su oko dva dana vratila sve te gile. Ja sam bila srećna što su meni amputirali nogu, jer nisam više trpela bol od po 4 sata svaki božji dan u razmaku od 2 sata. Pre nego što najavim, ćemo sada vidimo tu priču koju je Biljana snimala u toj svojoj, ja ću to reći, emisiji I Create My Love Life, kako su ti amputirali nogu. Imam samo jedno pitanje za tebe, ako umeš da mi odgovoriš, ne sumnjam da ćeš umeti, od čega si napravljena? Od čega si ti sazdana? Ne znam. Ćelija. Svi smo sazdani od ćelija. Ali ja nisam čula ovako, da neko ovako priča o svojim problemima kao ti. Nisam čula. Fenomen. Fenomen? Da, da. Jesi fenomen. Stvarno jesi. Evo kako je snimila klip, kako je došlo do toga da je se amputira noga. Ja sam imala bolove 4 sata, nisam mogla da se pomeri. Moja mama me ušamarila jedna da bi došla od sebe od bolova. Ja sam rekla, mama boli me, jako je bolela. I onda sam otišla tamo, kao šla je na tortu. Ja sam u to vreme stupila sa Nataša Kovačević, otišla sam u bolnicu. Već sam znala šta će se desiti, niko to nije hteo da prihvati, ali niko nije hteo da kaže da će toga biti. Ja sam znala da će do toga da dođe i moj doktor Dragi mi je rekao da mora da mi odseče nogu, da uradi amputaciju. I moje roditelji su krenuli da plaču, ja nisam nijednu suzu pustila, zato što sam znala da će biti bolje i zato što sam znala da će me neće više toliko boleti, samo sam htjela da prestane bol. I samo sam htjela da se više završi ta priča. Bilo mi je jako žao, ja sam se tih godinu i pol dana borila za tu nogu. I da je na kraju sve otišlo u 3 lepe. Osjećala si veliko olakšanje kada je bol prestala, je li tako? Da. Je li to olakšanje bilo jače od toga da ne možeš da podneseš, da ne možeš deo tela? Olakšanje je jače, olakšanje je pobedilo. Šta tu pobedi? Reći ću nešto čega se ja nisam ni sećala, ali jedan od pratilaca me podsjetio. Jedan od pratilaca je u stvari ćerka mog sveštenika, popa, krstitelja, kako god. Duhovnika? Da. Njegova ćerka. I ona je rekla meni, Bilja, da li se sećaš kad si mi ono rekla? Ja kao, šta sam ti rekla? Kaže, kada si mi rekla da je bolje imati mozak a nemati nogu. Što jeste istina. Jer, realno, mi, kao osobe, opisujemo tu nogu, opisujemo taj deo noge, a ona ne opisuje nas. Biljana. Zapamtite ovo što vam govori. Htio bih reći dete, ali... Pa dete. A vi? Kako vi posle toga? Ovo je kako ona. Kako vi posle toga? Pa ništa, idemo dalje. Posle toga smo... Posle te amputacije... smo otišli na onkologiju gde su nam doktori rekli da Bilja treba da primi 12 hemoterapija. Opet? Opet. Tada smo i ja i supruga već počeli da razmišljamo da možda ono nije istina što se priča. A to je da isti broj hemoterapija u Srbiji kao i u inostranstvu
Vi tada u stvari počinjete posle amputacije noge, posle još 12 hemoterapije, da razmišljate dijete. Samo recite jednu stvar, mislim, odgovorite mi ako hoćete. Jer tačno da vam je neko od lekara rekao, ako hoćete da spasite život vašem detetu, vodite ju u inostranstvo? Tačno. Vi ste našli u Milanu tu kliniku koja je vama odgovorila i koja je praktično, dobili ste predračun od bolnice. Šta je pisalo na tom predračunu? Pa na predračunu je pisalo 4 hemoterapije. Dobro. Znači ona bi tamo dobila 4 hemoterapije. Dobro. I na tom predračunu... Znači manje nego u Srbiji? Pa manje, normalno. Da, odnos 10:4. 10:4. Da. 4 hemoterapije i taj preliminarni, znači, iznos je bio neki 16.000 evra. 16.000 evra. Bez namere da zalazimo u finansijsku situaciju, ali moram konkretno vas pitam. Kada je na predračunu 4 hemoterapije za dete, 16.000 evra je predračun, koliko imate para u kući? Pa, ni dinara. Jer sve ove fotografije što ste videli i Biljenu i Periku i sve to, mislim, to je sve skupljeno od naših drugara i prijatelja u Subotici. I tada počnete skupljati novac u stvari. I sve to od ranije. Znači, lečenje u Srbiji je, mislim, nažalost, išli smo iz Subotice u Beograd, dosta bilo skupo, tako da nismo imali ni dinara, ni kad se bila razbola. Ali smo, zahvaljujući našim drugarima i prijateljima, i kojima se sad, evo, zahvaljujemo ovde ovako. Znači, uspeli smo, znači, kako u Srbiji, tako da odemo i u Milanu na lečenje. E sad mi kažete, tu ste. Milano je, skupili ste taj novac. Znači, ponovo ste se uspeli negde u životu. Kada su radili kontrolni snimci, onda je pre prve hemoterapije u Italiji kontrolni snimak pokazao da Biljana ima metastazu na plućima. Da ima par metastaza na plućama, od toga jednu koju su bili sigurni da ne može da razbije, da ne može da razbije takvu vrstu tumora kao što je osteosarkom. Kako se nosite, Dragana, sa tim? Znači, to je sad koji pored, taman krene dobro i onda kaže ima nekoliko metastaza na plućima. Ali vi ste u toj priči, vi ne možete da iskočite iz te priče. Idete napred, znači uzimate ono što je najbolje. Ono što mislite da u tom momentu ne valje nešto, vi odbacujete, idete napred, gurate, tražite što je najbolje. Znači, ne možete nazad. Ok, idemo, krećemo sa prvom hemoterapijom, vidit ćemo šta će se dešava. I idemo, prva hemoterapija kreće, ona nosi sa sobom ono što nosi. Je li ponovo opada kosa? Ponovo, da. To je tada kada je ponovo opala kosa. Onda ide druga hemoterapija i onda ide ponovo, je li tako, kontrolni snimak? Posle prve. I onda kaže ovako, ajde da odradimo još i pet. Predložimo vam petu, jer ako je ovako dobro odreagovala na ove dve, da smo sigurni da ta peta očisti. Jer ne daj Bože da se pojavi, pa bi bili, onako, postaje se pitanje da li da smo uveli petu, možda bi ne bi tog bilo. I mi naravno da se složimo da se uvede i ta peta hemoterapija. Nakon četvrte ponovo radimo CT pluća, ovaj put sa kontrastom. I pokaže se invazije. I pokaže se naravno da tu nema ništa. A onda 10 dana čekanja na konačne rezultate, jer oni sada, ajde da kažemo laički, onako traže, buljaju u tome, ne bili nešto našli. Da nije nešto ostalo. Jeste, pa ne bili nešto našli, zato što je to vrlo, vrlo čudno. Ali, eto, Bogu hvala, nisu našli scintigrafiju, ponovo ona druga je rađena scintigrafija, očekujemo treću, ali to naravno po nalogu primariosa iz Milana ćemo da uradimo i tu treću scintigrafiju. I za sve to vreme, dok vi čekujete, da li ona ima metastaze na plućima, pa da li će to nestati, pa da li je to trauma kosti, pa je li ona pala, pa da li je... Vi živite život i za sve to vreme ona je uhvaćena u tome da hoće da pobegne iz bolnice na sve štakama. Gde si krenula kad si htjela da pobegneš iz bolnice? Prvi put. U Duomo. U Duomo si krenula? Da. Tela si da vidiš Duomo? Da. A joj, da, posle prve hemioterapije. Da. Znači, više puta si bežala, jel? Da. Dobro. Ajde, taj kad si htjela da vidiš Duomo. Gde su te nahvatali u hodniku? Doktorka je uhvatila negdje? Da, na kraju. Nakon hemoterapije, jel? Da. Ne sećam se. Da, ne sećaš se ona. Mislim, mnogo toga je bilo i mnogo dogodoština je bilo. Ali bih volao da mi ispriča da je taj deo kada je to nahvatana da hoće da pobegne iz bolnice, pa je onda lekarka šta će, jel, pa je pustila, jel? Da li pustiti dete u 7:30, odnosno 7 sati uvečer, da ide u Duomo. I onda šta da radi, jel? I pustila vas, jel? Otišli ste? Mislim, mi smo već trebali da odemo kući, jel? Da odemo u stan, jer mi smo tamo imali iznajmljen stan.
ali ona se složila eto s nama i tako dalje, pa nek ide, mislim, to je prvo veče, neće tad već početi pagati leukociti, bolje sad da ode neko nakon 2-3 dana. I jesmo, da, to je ovaj otiši... prvi odlazak, znači u grad, u Milano. Jeste. Vi ste otišli na jednu večeru, u neki fini restoran. Jel možeš da mi da kažeš lepo ovim finom svetu ovde, šta si radila u tom restoranu? Šta si priredila tamo prisutnim Italijanima koji su tamo sedeli? Da, kad sam im pevala na francuskom. Uzela je mikrofon u restoranu i pevala je Zaz. I ko te je čuo tu? Ko te je čuo tu u restoranu? To je bila jedna gospođa. A, ona žena. Da, znam. Tu je bila gospođa Milanske skale koja je čula kako Biljana peva. Tu je bio vlasnik restorana, njegova supruga i ostali prisutni posetioci tog restorana. I gospođa je ponudila da Biljana, njeni roditelji, odlaze u Milansku skalu kada god požele. I da gleda, između ostalo, gledali smo Labudovo jezero, gledali smo Pink Floyd i tako dalje i tako dalje. Uglavnom, tako, te dve su bile. Pardon, Biljana, bili su opčinjeni, znači, Biljanom. Čak što više, kada je bilo nakon tog sveg snimanja i tako dalje, kada se očekivalo da vidimo kakvi će biti rezultati, oni su se ponudili koliko bude potrebno bilo da Biljana bude... Ne daj Bože, i dalje, ako se produži lečenje, da oni budu jedni od ti koji će skupljati pare za dalje Biljanino lečenje u Milanu. Ti vlasnici restorana? Vlasnici restorana i svi ostali prisutni koji su bili u restoranu. I gosti restorana? Naravno, gosti restorana. Na svu sreću Biljani nije potreban produžetak lečenja u Milanu. Vrlo bolan rastanak je bio između nas i gosti u tog restorana. Tu su oni napravili oproštenu žurku. Gosti italijanskog restorana koje vi u životu niste videli? Naravno, nismo videli, tamo smo ih upoznali, jel tako? Oni su, vlasnici restorana su ponudili Biljani da za vreme Biljaninog lečenja, a Biljana ima kompletno, znači, obezbeđenu hranu u smislu šta god da ona poželi, oni će njoj da prave i da mi nosimo, ali Biljana kao Biljana, hoću da kažem, ona to sada negirala, ne, obožava maminu kuhinju, tako da ona nije volela pice italijanske, nije volela špagete italijanske, nego sam ja u bolnici kuvala Biljani naša domaća jela. Bez obzira što tamo imate na meniju, ajde da kažem slobodno, po 5, 6, 7 vrsta jela. Ali je obezbeđena u bolnici prostor da možete kuvati? Jeste. Kuhinja je obezbeđena sa svim potrebnim, znači svom potrebnom belom tehnikom, sa svim potrebnim, da kažem... Sve što je potrebno, bi se spremio ručak. Sve što je potrebno jednoj domaćici, da bi spripremila jelo. A kaži mi, šta si pevala od Zaza? Ti sećaš? Ne znam. Sećam se, mislim da je to bila njihova prva pesma, ne znam tačno kako se zove. Kako ide? Ne znam, tekst. Ne znam, oni mi možda pevaš što god hoćeš, mi ne znamo francuski. Kada se nosi povratak kući, je li tako, i prilagođavanje nekom životu, kakav je bio taj susret sa tvojom sredinom ponovo u Subotici, sa drugarima? Ti se sada vraćaš, je li imaš tu protezu u tom momentu ili još uvek nemaš? Imam ja. Imaš protezu? Dobila si protezu. Kakav je susret sa protezom? Kakav je sad, kakav je tad bio. Kakav je tad bio? Isti kao i sad. Isti kao i sad? Da. Si volela svoju protezu odmah? Da. Da. Ja nikada u životu svome nisam volela kozmetiku na protezi. Dakle, volela sam da se vidi šipka. Što je kozmetika na protezi, objasnila? Kozmetika na protezi, bukvalno da izgleda kao noga. Aha, dobro. To je kao sunđer koji ide preko same šipke. Šipka je, u mom slučaju, aluminijumska. I za moju oko se jako lepo izgleda. Ja nikada, ni dan danas, ne volim tu kozmetiku koja sakriva tu šipku. Voliš tu šipku? Da, jer opisuje mene. Jer
generalno ne mogu je sakriti. Tako da mi je bolje da je pokažem nego da se pravim da sam naša što nisam. Na prvoj hemioterapiji u sklopu same bolnice postoji teretana. Ovako. Ja sam bila povezana na hemioterapiju i otišla sam naravno u tu teretanu i šta ste mislili šta sam radila? Ja nisam pre toga 2 godine radila stoj na rukama. Ti si da radila povezana na hemioterapiju stoj na rukama? Stoj na rukama sa portom. Da ti kažem jednu stvar, kad mi nešto krene loše u životu, zvaću te. Može. Ja ti ozbiljno kažem, da mi kažeš kako. Kad ste se vratili u Suboticu, jel gledaju ljudi? Jel gledaju iz žute mrlje? Jel... Kako živite s tim, ako toga ima? Pa kad smo se vratili u Suboticu, pokušali smo da jednostavno se prilagodimo, mislim da se vratimo u onaj život u kojem smo bili, da se Biljano nastavimo da idemo na kontrole i da jednostavno nastavimo dalje da živimo. Ali mi smo sredina koja je jako slabo tolerantna na različitost. Znate kakvi su ljudi ovde? Nismo mi tolerantni na različitost, baš toliko. Ali kad vam se desi nešto u životu, bilo pozitivno ili negativno, ali ja kažem negativno, znate, onda neko iz vašeg života izađe da bi nekao mogao da uđe. Ovako, ovo je slučaj i kod nas. Dešavalo se to, jel? Pa vrlo malo ljudi izašlo. Uglavnom su to ljudi koji su i bili i ostali s nama. I ovim putem se zahvaljujemo, a oni znaju od srca da im se zahvaljujemo. Pravi ljudi ostaju i pravi prijatelji ostaju. Život ide i idete u korak sa životom. Vi ne znate šta će biti sad za 5 minuta. Ne zna niko od nas. Naravno. Ne možemo da živimo od prošlosti, gledamo u budućnost i boremo se za bolje sutra. E pa jedna od tih osoba koja nije prolazna, koja tu ostaje, jeste i tvoja Anja Šobot. Biljana je najbolja drugarica koja je govorila za život priča. Upoznala smo se prošle godine, na početku godine, i bili smo u školskom dvorištu i onda smo se sreli kod neke klupe. Ja sam njim pitala da li trenira plivanje i ona rekla da i onda sam ja rekla da trebam da počnem. I onda smo otišli na prvi trening i tako smo počeli da se družimo i da idemo jednako druge. Ja sam se plašila da je neću udariti kad je ona spavala kod mene, ali navikla sam da gledam mnogo i na plivanju i kad smo jednako druge, pa onda sam navikla. Kad sam ja bila bolesna, pošto sam bila u bolnici i svašta, i ona mi je samo pričala kako će sve biti bolje, kako ćemo opet sve zajedno raditi i tako. Mi smo preživjela jednu moju i jednu njenu operaciju. Zadno. Mislim onako. Pošto ja sam prošle godine, mi smo se družili kad je ona imala tu operaciju. Imala je još jednu i onda smo bili jedna uz druge. Kad je tužna, ona se odmah razveseli i uvek je spremna za sve. I tako. Uvek je sretna. Problem je što ona rešava sve probleme i onda se na kraju ona iznervira malo. Zato što kad su drugi tužni, ona pokuša sve da uradi za njih i tako, i sve razveseli oko sebe. I kada šetamo gradom, mnogi je onako gledaju, ja sve to primetim, pošto meni onako, ne da mi smetam, nego ne znam zašto, vidi se da gledaju tu nogu i onda počnu nešto da šapuću, ali bilo je tih osoba koji nisu hteli da se druže s njom i koji su je gledali drugačije i tako. I sad kao pričamo, deo emisije vraćanja u normalne tokove. Da. A normalni tokovi podrazumijevaju da ti ideš na plivanje, da ideš na jahanje. To odskače od uobičajenih tokova drugih tinejdžera, pošto drugi tinejdžeri to ne rade. Otkad jašeš konje? Te godine kad sam se vratila iz Italije. Od tada jašem konje. Dakle, ja sam se vratila, čini mi se, negde početkom juna. Da, 2014. početkom juna, ja sam u augustu počela da jašem konje. Dobro, kad je rekla sad hoćete idem na jahanje, šta ste rekli? Pristali smo. Okej. Zato što je to zdrav sport, dobro dođe za vraćanje mišićne mase na njenoj levoj nogi. Tako da je, ajde kažem, zabavno i korisno. Kakav je to osjećaj, Biljana? Jahanje. Kakav je to osjećaj? Niko ne može da vas uhvati
i onako, da tako kažem, psihički ste negde tamo, a ako neko proba da vas uhvati, samo malo ideš kasom i to je to. Ti možeš da potrčiš? Da. Možeš da skačeš? Da. Možeš sve? Valjda. Valjda. Mislim, to ne mogu ni drugi tvoji vršnjaci, ono što ti možeš. Sigurno postoji padova, pa padovi postoje kod svih nas u životu. Sigurno postoje padovi. Šta radiš onda? Zovem najbolju drugaricu. Zoveš najbolju drugaricu? Da. Koji je bio zadnji pad? Kad nisi dobro otrivala pesmu. Svi su nam rekli da si jako hrabra. O toj hrabrosti govori doktorka Puleva, doktorka koja i dalje brine o Biljaninom zdravlju. Znate, kad imate tako dece koje dugo vremena se leče, uvek vam se ureže nešto u sećanju, par situacija. Jedna od tih situacija je to pozitivna situacija, a Biljana se vraća sa operacije, kad već urađena amputacije i sa ocem ulazi na odelenju. Ulazi, nogica je amputirana, drži štaku, o isto vreme skače i trči prema mene i žuri da mi objasni kako je urađena operacija, kako je lekar objasnio koliko je bitno taj patrljak da se lepo uradi, da nema ožiljak jer će ona dobiti specijalnu protezu. Ona je sve znala, ona je uvek znala, ona nije ostavljala lekara na miru dok ne dobije kompletnu informaciju i to tako detaljno kao odrasli čovek. Biljana je izuzetno inteligentna, to kao prvo. Drugo, Biljana je izuzetno hrabra i ona je puna pozitivne energije. Ona je veliki borac. Borac u pravom smislu reči. I ja sam primetila kod nje da nikad nije bilo očaja, straha i depresije. Kod nje se je video, ona je ili bila apsolutno sigurna da će sve biti u redu, ili eventualno ako nešto njoj ne odgovara, ona je bila ljuta. Ona se je borila na taj način. Ja sam kao student čula od jednog mog profesora na pedijatriji koji je rekao, ovako čovek je bio pred penzije, on je rekao, celog života sam se divio hrabrosti deteta i intuicije majke. Ja nisam tad shvatala šta znači te reći. Ja danas, nakon više od 30 godine radnog staža, znam šta to znači hrabrost deteta. To su toliko hrabra deca. Da, deca koje boluju od maligne bolesti. Da ponekad u teškim trenucima svog života ja sebe uzmem za primjer te deca. Ti Biljana, znaš da sada, evo sada ovog trenutka, ovu emisiju gledaju druga deca koja su bolela od kancera. Znam, jer mi se puno njih javlja, nažalost. Šta imaš da im kažeš? Šta im kažeš? Nažalost, javlja mi se sve više i više dece. Ja sam našla neku mogućnost, iako ne mogu sve to da stignem, ali moram, da komuniciram sa njima putem poziva. I da im objasnim da će sve biti tako kako treba da bude. Da li je to nešto loše ili je nešto dobro. Generalka je to da to što sam ja završila bez noge sve ovo je loša stvar. S druge strane, da nisam ostala bez noge, ne bi snimila video protezi. Da nisam snimila video protezi, ne bi to videlo 500.000 ljudi. Ne bi to videlo barem 1000, nažalost, dece koje se sa time suočavaju isto na način koji sam ja. I možda u nekim situacijama ni oni ne bi znali na koji način trebaju da idu, kojim tokom, kojim putem. Kažem, nažalost, javlja mi se sve više i više dece s tim problemom. Ali sad šta bi njima poručila, jeste da sve što se desi, desi se sa nekim razlogom. Da ne treba da se desi, ne bi se desilo. I to je cijela životna filozofija. Da sve što treba da se desi, desit će se, ako se ne desi, nije ni trebalo da se desi. Je li to životna filozofija?
generalno jeste što brže prihvatimo, to će nam biti lakše kasnije u životu. I nije sramota plakati, ali od tog plakanja ne dobijemo ništa. Mm-hmm. A možda malo olakšanja ponekad? Pa, bitno je samo da pokažemo svoje emocije, jer u suprotnom gajimo ih u sebi, a gajanjem emocije u sebi ništa dobro neće proizaći. I bitno je da imamo, kažem, tog jednog prijatelja i prijateljstvo je nešto najbitnije, barem za mene. Barem tog jednog prijatelja koji će nas dobro išamarati kada mi sami sebe ne možemo i koji će nas onako sabrati. E, dođi, sedi, spusti se na zemlju kad radiš nešto loše. Nemoj povrediti ovog, nemoj povrediti onog. Pogrešio si, ne, nisi pogrešio, nemoj tako, nije dobro. Ne budi nepravedan prema sebi. Ne budi nepravedan prema drugima, jer prijatelj je ona osoba koja vam ukaže na tuđe greške kada neko pogreši prema vama i kada vam ukaže na vaše greške. Jer u suprotnom svi bi mogli svima da budemo prijatelji, zar ne? Tako je, ti si imala sve vreme mamu i tatu. Imala si Miroljuba i Draganu sve vreme u sebe. A je li tera bolest u usamljenost? Znate šta? Ako sad ću reći, a možda to birat ću šta ću reći. Ne brini tata. Ovako. Samo pričaj, to pričamo ti i ja. Da. Ovako, što se tiče usamljenosti i da imate sve ljude ovog sveta oko vas, vi ste sami usamljeni jer vi niste zadovoljni sobom. To je prvo. To nije moj slučaj. Drugi tip, kada mi umišljate da ste sami. A treća stvar, kad ste saista sami. Kada su svi tu za vas, a niko nije tu. To je najgore. Zato što niko neće da prizna da nije tu. Sada, kada sam iskreno neko i nešto, svi te ljudi koji nikada nisu prebijali za mene, ne kažem nikada, u nekim momentima jesu, ali sada se vode i ti mali momentima koji su bili za mene, sada se vode kao da su mi najbolji drugari, prijatelji. A prijatelj je nešto što treba u životu. I što je najbitnije u životu. Najbitniji prijatelji u životu su otac i majka. Na muci se poznaju junaci, generalno. A moji junaci su moji prijatelji. Sad... Lepo si ovo rekla. Da. I rekla si mi da su tvoji prijatelji tvoji junaci. Međutim, nekako sam sklona da pomislim da si ipak ti junakinja svog života. Da stvarno jesi junakinja svog života. Snimila je, da, ova mala, velika junakinja, taj jedan video koji je nazvala toliko jednostavno priča o mojoj nozi i protezi. I had a dream, we were sipping whiskey neat, highest floor of the Bowery, and I was high enough. Somewhere along the lines, we stopped seeing eye to eye, you were staying out all night, and I had enough. No, I don't wanna know where you've been and where you go. Svima dobrodošli na kanal I Create My Life, ja sam Vanja Život, i dobrodošli u video koji ste svi jako puno tražili, a to je život sa protezom. Uzimam ove trake, a sve ostalo vidite na snimku šta već radim. Zatežem što više mogu, oblikujem što bolje mogu, da svugde bude jednako. Boli, da, treba da boli, bar tako kažu. Malo i iznad kolena, probam da stegnem to i to je to. Moje ležište je vakumsko ležište, dakle ima ovaj tu deo. Koji je ovako. I ima ovu šipku. E sad, ta šipka može da bude od različitih metala. Moja šipka je aluminijumska, zato što sam ja hiperaktivna i mogu slomiti. Zato je sama proteza jako lagana. Sama proteza ima negdje oko 2 kile. Ali ono, prvi put kad je obučiti imate osjeća kao da imam 10 kile. Onda imate ovo tu, to je zglob. Dakle, prvo uzimam liner koji prvo stavim na nogu. Zatim uzimam kolenicu, to je tako je ja zovem, i pokušam da je napravim što je savršenija moguća na svoju protezu, pošto mi ona čuva protezu da mi ne odleti negde. Od prilike, da. I da nema njen, verovatno bi mi ispala negde po putu, zato moram dobro to da namestim. Samo ubacim nogu u ležište i preko toga provučem ovo. I to je to. Čekaj se. Znači, moraš voditi računa o svakom delu da ne tražiš posebno svakom. Moraš svakom deo da znaš gde si ostavila da ne tražiš to posebno, jel? Da, moram, svaki deo na protezi ima pravilo da bi trebalo da stoji, mm-hmm. Suprotno ona bi se raspala. Mhm, mhm. U prilike. Svako večer skineš, svako jutro staviš? Da.
najbolji protetičar, Marko. Marko, pozdravljam te, jer znam da ovo gledaš. Zanimljiva činjenica. Moj protetičar je isto protetičar Nataše Kovačević. Mhm. Da. Znači ti ta priča sa Natašom, to vidim. Jako. Pričala si o prijateljima, umeđu vremenu mi smo rekli, vi ste nekoliko puta insistirali na tome da život ide dalje i da nemate iz tih okvira gde i šta ćemo da radimo. Jeste, život ide dalje, vi ste umeđu vremenu dobili još jedno dete. Da, mi smo nedugo, mi smo došli, jeli, u junu iz Milana. Ja sam, naravno, planski ostala trudna i dobili smo sina Filipa, koji ima sada 2 godine. I... Koga Bog otac ne mogao da namata ovde po studiju, pa ga nismo doveli, pošto je vrlo živahan, jel' tako? Evo ga i Filip. Ovo je ta porodica koja treba da naučimo dosta toga večeras i mislim da smo dosta toga i naučili. Rekla si mi, Biljana, evo ovako za kraj da te pitam, rekla si mi, nekoliko puta si pričala o prijateljstvu. Ti si osoba koja jako dobro znaš da se stvari u životu ne podrazumevaju. Znaš, mi ustanemo i svi podrazumevamo da imamo 2 noge. I da imamo obe ruke, da možemo da hodemo, da možemo da vidimo, da možemo da čujemo. I onda ne podnosimo svet kada kiša pada. Onda to kažete vi, to su hejteri i sve nam smeta. Ti znaš da se život ne podrazumeva. Ponekad se porodice raspadnu u ovakvim trenucima. Jednostavno se raspadnu. To je milion takvih primera. A tvoji roditelji su ostali ovako skupljeni kao porodica i rekla si kao prijatelji. Si svesna toga? Generalno? Da. Ne. Ali u nekim momentima jesam. Ali kad malo razmisliš da pogledaš, evo, kad pogledaš mamu i tatu. U nekim momentima jesam. To da. Šta ti govore ti momenti onda? Kao što rekoh, glavni prijatelji u životu, jedini koji će stvarno nikad neće zavideti ili bilo što tako. Ja smatram da su to roditelji. To je moje lično mišljenje. Sad za druge ne znam. Jesi im rekla to nekad? Uglavnom sa tatom nekad delim neke stvari, pa onda ništa ne kažem mesec dana, pa onda mami kažem, pa onda ništa ne kažem. A dobro, imaš 13 godina, to je sad sve normalno. Da. Ali generalno trudim se da im što više... Kažem stvari, normalno neke stvari se ne govore roditeljima, zato postoji najbolja drugarica. Ali trudim se da im sve moguće kažem što bi oni psihički mogli da podnesu. Biljana, tvoji roditelji sa tobom podneli amputaciju noge i nekoliko puta dijagnozu kancera su podneli za tobom i ti se trudiš da im kažeš ono što bi mogli psihički da podnesu. Ali nije fora, nije bolest kao bolest najgora stvar u životu. Bolest nije loša, loša stvar. Jer ako gledate generalno ovako, da ja nisam imala kancer, da ne sam sve to proživala, kao što sam rekla, mislim, 500.000 put, ja ne bi sad bila ovde, mi ne bi pričali, ja vas ne bi upoznala, ne bi upoznala sve ove ljude tu koji sede, ne bi me vi gledali što me gledate, i to je to. Imate divno neobično dete. Neobično svakako. Divno neobično dete. Hvala vam što ste došli da podelite ovu priču. Mi smo se večeras i smejali i plakali smo. Nije bilo lako u pojedinim momentima. Sigurno ste svo troje svesni, a Filip će, kad bude gledao ovo na nekom internetu, biti svestan koliko ova priča znači svim roditeljima čije dece imaju kancer i koji gledaju sad ovog trenutka i deci koja imaju svest o tome da boluju najtežih bolesti, da se boje najgoreg i da se boje najgorih ishoda. Hvala vam što ste došli da ispričate. Samo još jednu dodala. Izvolite. A to je jedan citat koji sam pročitala kod Biljane, koji je ona opet citirala iz njene najomiljenije ove serije Naruto, a kaže ovako... Anime. Smrt nije konačna. Konačno je kada se prestanete boriti i odustanete. To je to. Hvala vam. To nije moja zavrta. Mi smo navikli negde već ovu 5. sezonu da kada stojimo ovde na ovom mestu da je to kraj i da je to neka završna reč. Nemam nikakav problem da priznam da mi večeras nedostaje i pameti i mudrosti da vam bilo šta ja kažem u završnoj reči.
Sada ću pozovem Biljanu. Ajde, molim te, dođi i uradi završnu reč u emisiji Život priča. Molim te. Evo, izvoli, vidiš ovaj krstić tu u stani. Da. Kad kamera svetli njima, publika, tvoji su. Ovako. Dakle, za kraj imam da kažem da živite svoj život što je duže moguće i na što je bolje mogući način. Po tim što je duže moguće, smatram da jednostavno ne živite život sve dok ste živi, nego dok imate petlje da ga živite, da se borite za njega i da gajite nadu za bolje sutra, a da ga živite tako što ćete biti svoj, tako što ćete imati svoj stav. Jer original vredi mnogo više nego kopija. Ništa nemam da kažem osim gledali ste Život priča. Hvala.